Ostajemo pri tome da će svih 100 evra biti isplaćeno na račun svakog punoletnog građanina Srbije. Ono što se mi ne slažemo sa Fiskalnim savetom, oni kažu da je to mera socijalno nefokusirana mera. Dragi sugrađani, ovo nije mera koja se odnosi na socijalno ugrožene. Imate i postoje drugi fondovi i sva podrška koju Vlada Republike Srbije već daje i već nudi onima koji su socijalno ugroženi. Ova mera od 100 evra ima dva aspekta u sebi. Jedan je, deo je paketa sveobuhvatnih mera. Malo pre sam govorio o tome što smo i odložili plaćanje poreza i doprinosa na zarade, što imamo isplatu 3 minimalne zarade, što imamo podršku preko Fonda za razvoj za jeftine kredite, evo preko ove garantne šeme 2 milijarde evra za jeftine kredite, imate moratorijum na plaćanje kredita u roku od 3 meseca koje je definisala Narodna banka. Dakle, to su sve mere koje se odnose na naše privredne subjekte. Jedna mera u sklopu tih mera je mera koja se odnosi na svakog punoletnog građanina Srbije. Svi smo jednaki, na svakog od nas ova kriza utiče manje ili više i želimo da nakon ovoga i na ovaj način država pokaže svoju snagu, da imamo novca i da želimo da građanima Srbije olakšamo izlazak iz ove krize. I ta mera ima apsolutno ekonomsko opravdanje. Dakle, ovo je mera koju koriste i Sjedinjene Američke Države, i Hong Kong, i Singapur, i mnogo razvijenije države od Srbije. Dakle, taj novac kada dođe na račun svakog građanina, biće utrošen za nabavku neke robe, za plaćanje nekih usluga. To, s druge strane, s ekonomskog stanovišta dovodi do veće proizvodnje tih roba. Dakle, krećete u pokretanje vaše ekonomije, vaše privrede sa i tim malim doprinosom države Srbije svakom punoletnom građaninu. Dakle, apsolutno ostajemo pri tom merom i apsolutno je ta mera opravdana sa ekonomskog stanovišta sveobuhvatnosti ekonomskih mera od 5,1 milijardu evra. Oni koji žele da deo tog novca doniraju u neke druge svrhe, apsolutno je to njihovo pravo. To sa nama kao državom nema nikakve veze. Naša je obaveza i naša želja da u što kraćem vremenskom periodu nakon ukidanja vanrednog stanja 100 evra uplatimo na račun svakog punoletnog građanina. Neko će to potrošiti, neki će penzioneri možda to dati unucima, neko će dati u dobrotvorne svrhe. Dakle, apsolutno kako god neko želi je da koristi taj novac, na kraju krajeva to je njihov novac.